Danas je u Brusu održana proširena sednica Okružnog odbora Samostalnog sindikata komunalno-stambene delatnosti. Na samom početku sve prisutne pozdravio je predsjednik opštine Milutin Jeličić. Želim sve skupo da vas pozdravim, posebno gosti iz Beograda. Računam da ovo za što su došli, da neće biti strašno toliko. A što se tiče sistematizacije i reorganizacija tih preduzeća javnih, morat ćemo i mi da delimo sudbinu države kako bude u Republici, tako će i ovde kod nas, s tim što ćemo mi to uredimo na naš najbolji mogući način. Eto to, hvala. Bio sam član radne grupe koja je radila na izradi zakona o komunalnim delatnostima, zapravo izmeni i dopuni zakona. Uz moje prisustvo to je bio predsednik Grujić, kao i predsednik gradskog odbora Beograda, gospodin Radović. Bio je vrlo konstruktivan rad. Velika pobjeda sindikata u svemu ovome je da smo po prvi put uvršteni u jedno telo, u jednu radnu grupu koja će raditi na izradi zakona. To do sada nikad nije se desilo da sindikat učestvuje u izradi zakona. Naravno, znate sami da zakonodavac ima svoje ekskluzivno pravo da se time bavi, a sindikati i sve ostale zainteresovane grupe mogu da učestvuju u radu na javnoj raspravi. Međutim, mi smo od samog početka učestvovali u izradi ovog zakona i to je veliki plus za sindikat. Generalno, održali smo nekoliko radnih grupa. Članovi radne grupa su bili, pored sindikata reprezentativnih na nivou Republike Srbije koji se bave komunalnom delatnošću, bili su i stalna konferencija gradova i opština, bili su resorni, iz resornog ministarstva, resorne grupe grada Beograda i ostalih drugih gradova. Tako da je radna grupa brojala, bila je onako brojna, možda čak i prekobrojna, ali do 15 ljudi. Rad je bio vrlo konstruktivan, akcenat je bačen na zaštiti delatnosti koje su strateške, dakle prvenstveno na proizvodnji i distribuciji pijaće vode. Uspeli smo da zaštitimo i distribuciju toplotne energije, doduše to je zaštićeno kroz zakon o energetici. Dakle, mnogo smo imali problema vezano za prateće i dopunske delatnosti vezano za delatnost sagrevanja, znači trajno odlaganje posmrtnih ostataka i tako tih nekih stvari, gde su se uključile i interesne grupe vezane za privatne prevoznike i privatne preduzeće koje se bave posmrtnim ostacima. Održane su i dve javne rasprave, jedna u organizaciji stalne konferencije gradova i opština, druga u organizaciji Privredne komore Srbije, gde je takođe bio jako konstruktivan rad. Opšti neki utisak je da je sindikat izvršio, pa da ne kažemo da ne budemo pretenciozni, da kažemo 100%, ali u visokom procentu, 95% sigurno smo svih onih zadatih postulata i zadatih stvari koje smo na našim radnim grupama dogovorili, to smo implementirali u zakon. Vrlo smo bili uvaženi u ministarstvu i u toj radnoj grupi, tako da opšta ocena naša je da smo jako pozitivno prošli sve ovo. U atmosferi i u trenutku koji je veoma značajan za ovo malo radništva što je ostalo, da se očuvamo u pristojnom broju da bi mogli da obavljamo ovaj nezamenljiv uslov života i rada, komunalnu delatnost koja i predstavlja i standard i kvalitet života na određenoj teritoriji i određenom gradu. I ono što želim da vam kažem, nikad teže nije bilo i veće iskušenje i za radništvo i za državu. I ovako objektivno mereno i kad želi istina da se kaže, bukvalno Srbija je mnogo godina unazad, u ovim godinama u najtežem trenutku. Zemlja je pod protektoratom, znači pod vladavinom velikog kapitala, uticajem mnogih međunarodnih moćnih organizacija, pre svega Međunarodnog monetarnog fonda, Svetske banke i Evropske centralne banke. I sve ovo što se dešava,
a najveći udar je na zaposlene, smanjenje broja, imamo armiju, milion ljudi na birovu, uređenje javnog sektora iz prostog razloga što država nema finansijskih sredstava da to plaća. I sve je to bolno i veoma teško. I sudbine ljudi se određuju u jednom trenutku i u jednom vremenu. Ono što danas želim da vam kažem je što je sindikat ove komunalne delatnosti posebno uspio da uradi. Prvi put posle 20 godina. Napravljen je kolektivni ugovor za nivo Srbije, za sve komunalne radnike u Srbiji, da budu izjednačeni u minimum. Znači, vi znate, imaju mnogo razvijenih sredina, gde imaju veće prosečne zarade, gde imaju bolje tople obroke, gde bolja organizacija, više kvalitet života. Ali ono što smo mi želeli, da postoji jedan minimum u Srbiji gde će se svi komunalni radnici ujednačiti. To je visina regresa, to je visina tokog obroka, to je minimalna vrednost plate za obavljeni komunalni rad. Naravno, taj krunski zakon u određenom trenutku je suspendovan drugim zakonom. Čim smo doneli ovaj zakon i potpisali ga 5. marta, umeđu vremenu je donet zakon o utvrđivanju osnovice za umanjenje zarada u javnom sektoru koji je lex specialis. Pa je donet zakon o budžetu koji je već od 2012. isto lex specialis, koji je zabranio zapošljavanje u javnom sektoru do 2017. godine. I umeđu vremenu ovaj treći zakon, a to je zakon o platama u javnom sektoru i zakon o načinu utvrđivanja viška zaposlenih u javnom sektoru. I svi su lex specialis. Svaka odredba od ovih zakona negira temeljne zakone. To je zakon o radu i kolektivni ugovor. I tu nastaju veliki problemi. I za lokalnu samoupravu, i za zaposlene, i za sindikat. Mi u ovoj priči, ono što je najvažnije da znamo, uspeli smo da ovu komunalnu delatnost izdvojimo iz dela državnih službi koji se finansiraju iz budžeta. Prosto one ne primaju pare iz budžeta, 98%, jer se finansiraju, prodaju proizvode i vršanje komunalnih usluga. Zakon o određivanju maksimalnog broja zaposlenih je u jednom delu, samo da vas podsjetim, i stavljen van snage. Ako smo to zaboravili, vlada je rekla zbog žalbi naši koleginice koji su tražile da nije ustavno da one budu degradirane po tom osnovu, da ono starostnu penziju mora da ide po zakonu o lex specialis, a ne po zakonu o penzijskom invalidskom osiguranju. Ako je to jedan deo ovog zakona koji je lex specialis, koji mora da se primenjuje, koji dan devaluira zakon o radu, naš kolektivni ugovor, ja mislim predsedniče sa našom radnom grupom da možemo da kažemo da onda postoji osnova za nekog drugog izdvajanja. A to je upravo ono, da li je to nama tih 10% opravdano uzeto. Sa nama je gospodin Milomir Ilić, predsjednik okružnog odbora. Gospodin Iliću, danas se čula veoma konkretni razgovori, konkretne teme. Nas interesuje kada je višak radnika u pitanju i u javnom komunalnom preduzeću u Kruševcu i javnom komunalnom preduzeću u Brusu. Šta čini sindikat da radnici ostanu ili kako će se to urediti? Vidite ovako, s obzirom da sam ja član Republičkog odbora sindikata zaposlenih u stambeno-komunalnoj delatnosti Srbije, naša komisija i naš odbor je vrlo uključen što se tog dela tiče. Faktički, država je ispostavila lokalnim samoupravama koliko ima viška. U jednom trenutku se pojavilo da je to 216 ljudi na nivou Kruševca, govorim samo trenutno o Kruševcu što se tog dela tiče. Da bi skoro primio informaciju da trenutno nema viška, čak šta više ima 100 radnih mesta manje. Da li je to predizborna politička kampanja ili nešto, zaista ne mogu da se opredelim što se tog dela tiče. Ono što je adekvatno, što najviše pogađa javna komunalna preduzeća, to je sledeće. Ovaj zakon to reguliše da višak zaposlenih, onoliko koliko se lokalna samouprava i poslodavac, to je sindikat, opredele u svojoj radnoj organizaciji. Radna organizacija je dužna sama da isplati ovaj kompletan iznos što se tog dela tiče. Znači, ovo nije tehnološki višak, ovo je višak zaposlenih u javno-komunalnim preduzećima.
U suštini to bi koštalo samo preduzeće i lokalnu samoupravu. Upravo tako, dobro ste to konstatovali, samo preduzeće i lokalnu samoupravu, to je sve zaposlene u javno-komunalnom preduzeću. Onda bi najbolje bilo da ne, uopšte nema otpuštanja, jer javno-komunalna preduzeća u Rasinskom okrugu su u veoma teškoj situaciji. Tako je, slažem se sa vašom konstatacijom, nije nigde lako trenutno u državi što se tog dela tiče. Teško je danas u današnje vreme otpustiti nekog bez zbogom, pogotovo onog koji je u starosnoj dobi gde ne može više ni sebi da nađe zaposlenje u bilo kojoj ovoj firmi ili organizaciji, ali to takođe pogađa i mnogo mlađu strukturu zaposlenu u javno-komunalnim preduzećima. Sindikat će nastaviti borbu za radnike, to se podrazumeva. Apsolutno, mi na Rasinskom okrugu videli ste i sami da je praksa. Prošlu sednicu smo držali u Aleksandrovcu, ovu u Brusu, sledeća je zakazana za Trstenik. Obilazimo sve naše sredine, zaista tražimo bilo kakvu mogućnost, kako i na koji način pomoći svim zaposlenima. Ne radi se o sindikalnom opredeljenju, nego zaista zaposlenim u javno-komunalnim preduzećima. Gospodin Iva Jeličić, direktor javno-komunalnog preduzeća Rasina. Posle završenog okružnog odbora sindikata komunalnih preduzeća i gostiju iz Beograda, čuli smo sve pohvale za javno-komunalno preduzeće Brus. Da, kao što ste čuli iz priloženog, ljudi iz Beograda, ljudi iz Kruševca, Trstenika i svih okolnih mesta koji su došli, oni su zadovoljni načinom kako je to kod nas izvršena organizacija. Kao što ste čuli, sledeći sastanak je u Trsteniku. Izgleda da su tamo najveći problemi što se tiče funkcionisanja tih njihovih komunalnih preduzeća na teritoriji opštine Trstenik. Kod nas je situacija u Rasini sredila, kao što ste mogli da čujete iz izlaganja predsjednika Ilića iz Kruševca, i mi se nadamo, znači, u narednom periodu da su ružne stvari što se tiče posla i plata iza nas i da ćemo svoje poslovanje poboljšati iz meseca u mesec i iz godine u godinu.